od svetosti magija sam samo ja. Iz dubina ko kroz maglu nazoriš mi svetla trag. Čovek jesam, ljubav jesam, mržnje jesam, šta si ti? Da li si se šetala vrtom od svetlosti? Čude se ponekad njegovi poznanici, kaže, kako to da pamti kultne beogradske knjižare i diskoteke iz vremena kada je još živeo u rodnom Sarajevu. Ne znaju da je od malena provodio leta i zime u Beogradu kod bake i dede po ocu i sa svojim vršnjacima, ali i koju godinu starijima od sebe osvajao i upoznavao našu prestonicu od najranijeg detinjstva. Naš sagovornik, poznati reditelj i umetnički direktor Jugoslovenskog dramskog pozorišta Gorčin Stojanović, prešao je da živi u Beograd sredinom 80-ih, kada je došao na studije režije. Selidbe su, čini se, tradicije u Gorčinovoj porodici. Njegov deda Stojan, najpre kao kraljev gardista pre Drugog svetskog rata, a potom kao partizanski oficir, zbog službe se selio više puta i živeo je u Beogradu, Podgorici, Sarajevu i drugim mestima. Gorčinov otac, filolog, književnik i režiser Velimir Stojanović iz rodnog Leskovca najpre se preselio u Beograd, gde je završio gimnaziju i fakultet, a potom u Sarajevo. I njegova majka, profesorka engleskog jezika Emina Stojanović, promenila je nekoliko adresa. Gorčinove brojne selidbe od 80-ih, kada je došao iz rodnog Sarajeva, nikad nisu izašle iz okvira Beograda. Sa suprugom Ivom Milošević, našom poznatom pozorišnom rediteljkom i sinom Janom, skrasio se na Vračaru, gde živi već nekoliko godina. Njegova priča o Beogradu počinje u bloku 37 na Novom Beogradu, na prostranom igralištu okruženom zgradama. U jednoj od njih nekada su živeli pomenuti Gorčinovi baba i deda, kod kojih je provodio svoje školske raspuste. Ja, pošto sam rođen iz Sarajlija, ja sam imao rodbine i imam je sada naravno u Beogradu. Ja sam u Beograd počeo da dolazim od kako znam za sebe. Dakle, kao beba, bukvalno kao beba. Prvi put su me stavili u karavelu, moj ujak me doveo, držao me na krilu. Karavela je bio čuveni stari avion, još uvijek ima jedan na aerodromu. I tako sam prvi put sleteo u Beograd. Ja sam zapravo uvijek sleteo u Beograd. Moji roditelji nisu imali kola. Ja sam vozom išao kad moram, kad nema aviona, kad su magle i ostale stvari. Uvijek sam dolazio u Beograd avionom i mi smo sada, dakle, u nečem što se zove onako na mapi blok 37 ili se nekad još ranije govorilo stari aerodrom, mada stari aerodrom nije bio ovde, nego tamo negde malo niže, ali to je taj kraj. Ili je to bila čuvena mesna zajednica 4. juli, poznata po tome, pošto uglavnom su bili oficirski stanovi, da je tu od 5 ujutro bilo života kao u nekoj prosječnoj kasarni. Prosto su ljudi svoje navike, najčešće u penziji ili ako su već bili aktivni, još uvek zadržavali, tako da i moj deda recimo umeo da se tu sa broja 215 obuče sa sve kravatom, ode kupi Politiku tu na kiosku, vrati se, vidi se s prijateljima, reši u krštenicu i onda se presvuče za pijacu koja je tu postojala mala pijaca negde gde su prostorije mesne zajednice. Sad mi smo u jednom dvorištu koje je meni značajno zbog toga što je to dvorište gde su mi se neke lepe stvari dogodile, iako ja ovde nisam bio na ovom mestu, nisam bio 3 godine, negde od svoje 12. Dakle, moram samo da kažem, pre toga, mi smo ovu priču mogu početi sa Beogradskog aerodroma, na koji ja sletim sticam okolnosti 30-ak i uzletim 30 puta godišnje, takav mi je život i posao, jedno 2 puta mesečno otprilike. I zauvek sam zadržao to uzbuđenje kad se prođe Bežanijska kosa, kad se prođe 11. april. Ja već, dakle, tolike godine uvek prvo pogledam prema ovoj zgradi koja sad jedva i vidi sa autoputa, zašto tu neka žive moji baba i deda, koji su pokojni oboje sada. A ovo dvorište je značajno, ja imam dosta uspomena iz tog dvorišta, s obzirom da sam, koliko sam tu često boravio, a to znači svakog leta na početku i na kraju leta i zimi vrlo često. Kasnije ću pričati o tim svojim zimskim boravcima, a sad ćemo se zadržati na letnje. Zašto je to ovo dvorište meni strašno značajno? Zato što ovde smo igrali
fudbal. Dakle, ja sam tu imao, kad dođem, izađem u dvorište, sretnem ponovo one drugare s kojima se video prethodnog leta, recimo, ili početkom leta. Tu smo igrali, za ovu moju priču je važno, taj događaj, igrali smo na malići, ja nisam neki poseban fudbaler nikada bio, i da li me lopta udarila u glavu, to se više ne sjećam, ili sam možda ja pao, pa se neka, uglavnom nije bitno, uglavnom imao sam neku krv iz nosa koju je trebalo da odem kući da operem. Vidite kako to izgleda, tu imaju male tribine, tu, čim se zapodene neka utakmica krene, odmah se skupe ljudi da to dakle, gledaju. Dakle, to je bilo ozbiljno. I uglavnom, ja prolazim sada ovim malim stepeništem, tu ima jedna klupa, evo je ta zelena klupa, dakle, prolazim tako razbijenog nosa, i tu su sedele dve devojčice. Mi smo imali tada, mogli smo imamo po nekih 11-12 godina, ja mislim sam imao 12 godina, i prolazim i njih dve, to je, dakle, imam flash kao da je juče bilo, jedna od njih liže sladoled, jedna koja je meni bila malo onako simpatičnija od njih dve. Tu, nismo se mi nešto mnogo znali, jer ja sam tu dolazio, odlazio, i ona kaže, i to je stvarno neverovatno važno kad čovjek ima 12 godina. Ona kaže, jao što smo lepi. To je prvi put, valjda, da sam dobio kompliment od žene, a da to nije moja mama, moja tetka, moje bake i tako dalje, moje druge tetke. I zauvek sam ga zapamtio. I zato je ovo dvorište meni značajno. Meni je sad ono što je uzbudljivo što je recimo ova raketa još uvek tu, svi ovi rekviziti na kojima smo se onomad igrali su još uvek tu, i sve ovo je neki, ja sam dolazio u Beograd i pre toga, moji su pre toga živjeli na Karaburmi, ali od početka praktično 70. godina, tamo negde od 71. druge godine, možda ne lociram dobro u vremenu, ali mislim da, tako nešto, 71. druge godine, možda tako nešto, treće recimo da kažemo, ja sam tu dolazio redovno do sredine 80. godina, dok se nisam preselio u Beograd. Ja sam u Beograd došao 85. godine, tako da je sad već prošlo više od četvrt veka kako živim u Beogradu, ali kad bih imao one dečije uspomene, kad bi mogao njima da pričam, onda bi se one bile vezane za evo ovo dvorište, za broj 215, drugi bulevar 215. Eto, to je ono što je meni bilo vrlo važno u detinjstvu. Ja naime nisam skijaš. Jedan sam od onih Sarajlija rođenih koji nije vezan za planinu naročito. Ja volim planinu, ali ne dakle, da bih išao na skijanje. I onda sam ja jako voleo činjenicu da se je škola u Sarajevu završavala najmanje nedelju dana pre one u Beogradu, te bih ja dolazio odmah u Beograd, posle toga bih išao kod druge bake u Hercegovinu i onda se ponovo pred jesen vraćao. Sjećam se recimo da 70. To je mogla biti 8. valjda godina, kad je bila Hajdučka česma. To je baš to leto. Ja znam da sam ja jako želeo da odem tada tamo, ali me nisu pustili zato što sam bio jako mali. Mi ćemo nastaviti, naravno, priču o ovome i preselit ćemo se posle ovoga na drugi kraj Novog Beograda, bliže gradu, i tako ćemo polako prići osvojit ćemo Beograd. Gorčin Stojanović pozorišnoj publici poznat je kao reditelj mnogih predstava beogradskih teatara, a široj javnosti i kao autor popularnih serija Lisice i Ono kao ljubav i dva kultna filma Ubistvo s predumišljajem i Stršnjen, za koje je nagrađivan prestižnim priznanjima u zemlji i inostranstvu. Njegova velika ljubav je i eseistika, deo njegovih eseja o Beogradu, umetnosti, sportu i drugim temama koje ga inspirišu, objedinjen je u njegovoj knjizi Apokalipso, objavljenoj 2007. Piše i kolumne za Blic i druge listove, a jedna od njemu najdražih tema je sport. Otkad zna za sebe, Gorčin obožava fudbal, košarku i sportsko društvo Partizan. Odveo nas je pred halu sportova na Novom Beogradu, gde je gledao velikane naše košarke još kao dečak.
Dakle, mi smo ovde sad ispred hale sportova na Novom Beogradu. Mogu da desetinu razloga nabrojim zašto smo tu, ali jedan je vezan za ovaj period o kome sam sada pričao, dakle 70. godine. Ja naime sam bio verovatno jedini Sarajlija koji u Sarajevu u vreme kad je Bosna harala Evropom navio za Partizan. To je moja porodična tradicija, ja sam treća generacija grobara u kući. I to je bio onaj strašni Partizan sa Kićanevićem, Prajom Dalipagićem i sam, da ne nabrajam redom, jedna stvarno sjajna generacija. I negde, to je mogla biti sredina 70-ih, moj pokojni brat od tetke je, dakle to je ovo sad, do sad sam pričao tatinoj familiji, sad mamina familija, dakle on je mene vodio na utakmice Partizana, to je bilo strašno, dakle sad se priča o tome kako je u Pionjaniru fantastična atmosfera, tu je bilo još luđe, zato što je to još nabijenije, tu je, ne znam, staje 5-6 hiljada ljudi, ja ne znam tačno koliko. I to je inače sjajan prostor za svirke, za koncerte i za rock koncerte, ako se ne varam i večeras ima nešto tu. Ali, i drago mi je da je obnovljena ta hala, ali sad za ovu priču je važno to da smo mi dakle išli čak i na treninge Partizana. I sad, ja se više ne mogu setiti, to naravno nije bilo javni trening, nego su nas prosto puštali, on je imao neku, što bi rekli, šemu, da mi tu uđemo, popremo se i gledamo taj fantastični tim Partizana, trening i tako dalje. A onda kad se završi trening, onda je Kićanović umeo da ostane sam sa gomilom lopti i da ima svoj šuterski trening. I sećam se jednom prilikom je vežbao da šutira sa tako nenormalnih tačaka, recimo iz publike ili iza koša. I uspevao je da pogodi neke koševe koje, da je u to vreme bilo trojke, on bi bio, ja mislim, apsolutni rekorder u trojkama. To je bilo prosto božanstveno posmatrati. Ja sam u to vreme nešto stidljivo treniruckao košarku i to mi je bilo strašno važno. A druga stvar su te svirke. Ja ću se setiti samo jednog odličnog koncerta negde u jesen 86. Električnog orgazma, koji je tada krenuo na tu jednu, to je onaj album Braća i sestre, onako krenuo jednu ozbiljnu jugoslovensku slavu da stiče, koja više nije bila samo New Wave, nego onako jedan ozbiljan rock and roll band i meni je drago da taj band i dan danas postoji i evo koliko znam uskoro svira, ponovo. Ali tada je bio predgrup po Tony Montano. I sjećam se da je Bora, boga mi, prilično dao domaći zadatak Giletu posle i društvu, jer je to bio sjajan koncert. A posljednji koncert na kojem sam ja ovde bio je bio Blondie pre 5-6 godina. Blondie je naravno, pa ne moj, ali svačiji omiljeni band iz New Wave perioda. Ja sam pre toga u New Yorku sreo Debbie Harry koju godinu pre i to mi je bilo onako, Debbie Harry je jedna od najranijih erotskih ikona mog života, tako da u ovom sentimentalno-erotskom putovanju kroz Novi Beograd koje je počelo na onoj klupi tamo, stigo smo i u respektabilnim godinama Debore Debbie Harry ovde u hali sportova. Ja znam se izđuskao, pa valjda posljednji put u životu tako dobro. To je bila sjajna svirka i generalno je to divan prostor za rock and roll. I kad se kaže da nemamo te prostore, ja ne znam zašto, vidim da je sad krenula, ali nema boljeg mesta, ta okrugla dvorana, taj prisni kontakt izvođača i publike. To je bilo sjajno i za košarku i uopšte za sportove. Mislim da ženska košarka sad takođe tu postoji. I znam da i tu ima dobre atmosfere, ali za svirke, po mom mišljenju, za te svirke od 4-5 hiljada ljudi nema boljeg mesta. Idemo dalje. Kraj ušća Save u Dunav na Novobeogradskoj obali smešten je još jedan od simbola ovog dela Beograda i celog grada, Muzej savremene umetnosti.
Kao ni većina najznačajnijih beogradskih muzeja, ni ovaj ne radi zbog nekakvog dugog renoviranja kome se ni početak ni kraj ne naziru. Gorčin Stojanović pamti ne tako davno prošlo vreme kada je rado i često posećivao Muzej savremene umetnosti i imao privilegiju da uživa u delima velikana, ali i zanimljivim događajima koji su tu priređivani. Dakle, mi smo sada praktično na ušću, odnosno na platovu ispred Muzeja savremene umetnosti. Meni najdraže zgrade u Beogradu i za mene najlepše zgrade u Beogradu. Arhitekta Ivan Antić, naravno. Pa ja moram da kažem, to je za mene remek delo arhitektonsko i jedan od onih, mogu tako reći, estetskih razloga kojih ja zapravo uopšte živim u Beogradu. Ali imam i naravno emocionalnu priču vezanu za to. Dakle, moja pokojna tetka je živela, a sad tu živi moja mama, preko puta hotela Jugoslavija. I sad smo već stigli u ovoj priči u 70. godinama mojim boravcima u Beogradu. Stigli smo negde praktično pred kraj 70-ih, u moju 10., 11., 12. godinu. Moja tetka i ja smo imali običaj da šetamo tu Dunavskim kejom od hotela Jugoslavija pa ovamo do Muzeja savremene umetnosti, da onda vidimo deo, to uglavnom govorimo o stalnoj postavci, da vidimo deo, dakle malo proboravimo muzej i onda se polako vratimo nazad. E sad, to je proizvelo 2 ili 3 stvari. Jedna od tih stvari je ta da sam ja u jednom trenutku znao na pamet bukvalno stalnu postavku. Tačno sam znao kad se penjete na drugi sprat da će se s desne strane videti Kiferov meandar čuveni, čuvena slika velikog hrvatskog slikara, Julija Knifera. Pa onda recimo slika Miće Popovića za koju ja nikad nisam zapravo siguran da li se zove Doručak ili Jutro. To je slika iz koje bukvalno viri parče stola. I unutra se nalazi jedna savijena politika, a naslikana je jedna činija, jedna zdela i nekakva siva pozadina. I ono što je interesantno, ja sam kao klinac prvi put pipnuo tu politiku i video, zapamtio datum. Tada kad sam ga ja prvi put vidio, to je bio datum iz 70-ih, 74. recimo godine. A onda posle 80. godina kasnije sam bio u onoj velikoj retrospektivi Miće Popovića u Sanu, to je recimo bila 83. godina, on se opet nagnuo i video da to nije ona ista politika iz 74. godine, sad bi recimo iz 82. A posljednji put kad sam vidio tu sliku koja je u muzeju, pre nego što je muzej nažalost zatvoren i već odavno nije otvoren, to je sad bio neki 3. datum iz 90. godina. Tako da se ta politika u toj slici Miće Popovića menja. Moja pokojna tetka koja je meni bila jako važna, jedna od najvažnijih osoba u životu uz moju mamu, baku i tako, je volela da sa mnom priča o raznim stvarima, pa i o savremenoj umetnosti za koju ne mogu baš da kažem da je bila njoj naročito bliska. Mislim da je ona više volela neke druge stvari, ali je ipak eto pristajala da bude sa mnom tu, a mene je to zauvek iniciralo u neke stvari. Dakle, meni je jako žao što je muzej zatvoren, između ostalog i zbog nekih drugih razloga. Imam također jedno sećanje meni važno. Mislim da je to bio neki kraj 70-ih, 70 možda 9. godina. Bila je takozvana američka izložba. To je bila jedan polulopta bela šator koji je bio tu negde postavljen. I u tom prostoru su bile izložene razne stvari, razni fakti američke civilizacije i kulture, od slikarstva američkog, dakle Lichtensteina, Warhola, Pop arta generalno, nekih drugih slikara, do, na primer, tad je to bilo čudo, da gledamo snimke, video recimo snimke New York City baleta i Trisha Brown,
velike koreografkinje, pa onda sećam se kompletne maske iz Planete Majmuna, filma Planeta Majmuna, one stare verzije, pa onda, na primjer, jedan Oskar, nečiji Oskar je bio tu izložen, a popodneva je, trajala je ta izložba jedno leto, u popodneva neka je svirao čovek na 3 Poly-Moog synthesizera, zato što su Moog synthesizeri bili praktično, oni su čedo 70. godina, bili su jako korišteni i tako dalje. I ja sad sećam se čoveka koji je tako na 2-3 Poly-Mooga, onda neki Micro Moog, Mini Moog, on svira tako nešto popodne. Ja sam svaki dan dolazio tu. Dakle, imao sam rutu da tamo gde smo bili sednem na autobus, mislim to bio 65, pa onda izađemo ovde, pa došetam tu, dakle tamo od bloka 37, dakle 65. dođem tu, obiđem malo deo izložbe, svratim u muzej ili ne svratim, nije ni važno, a onda sam išao dalje u grad, imao sam svoju standardnu rutu, govorim sada imam nekih 13 godina, to je 79. godina, otići ćemo na to mesto, meni značajno mesto, ali rutu da obiđem nekoliko knjižara, nekoliko prodavnica ploča. Ono što se meni jako dopadalo u Beogradu je krajem augusta, početkom septembra počinjala na sred Knjez Mihajlove berza udžbenika, ali su tu ljudi prodavali neke druge stvari. Ja znam se nekoliko dobrih ploča, meni važni, dragi, recimo Patti Smith, jedan album Patti Smith Easter sam kupio na ulici tu i mnoge dobre i meni drage knjige. Onda u povratku iz grada ja bih se opet zaustavio ovde, prešao bi most peške i onda bi malo tu se izvalio negde na travu i čitao neke od tih knjiga ili u ono vreme bio je list Zdravo, na primjer, koji je nama bio važan i naravno Jukebox koji je bio Biblija za sve nas koji smo se iz bilo kog razloga uložili na rock'n'roll. Moram da kažem da ova zgrada kasnije mi je jako važna bila negde u vreme školovanja. Tu je bio otvoren kafe, kad govorimo o školovanju na Fakultetu dramskih umetnosti, koji je takođe jedna od novobeogradskih adresa koju smo možda mogli takođe obići. Ali bio jedno vreme tu kafe, pa smo mi voleli da pobegnemo malo iz škole tu, iz škole sa fakulteta, jel? Ja sam tu volao da vozim bicikl sredinom 80. godina, takođe tu po Ušću i opšte. To je jedna jako lepa stvar, ali ja moram da kažem tu zgradu ambijentiranu ovako kako jeste u tom zelenilu jako volim i ona je, o tome sam možda nešto načeo, ali to je onaj Beograd 60. godina koji će početi sa tim stvarima, kulminirat će u Bitefu, Bemusu, Festu, dakle početak već 70. godina. To je jedan Beograd koji je tada zaista postao ozbiljna metropola i koliko god, šta god mu radili, to mu još uvek ne mogu oduzeti. Strašno je što je muzej zatvoren, strašno je što je generalno kulturni život Beograda prividno bogat, a zapravo je jako osiromašan, ali to je sad neka tužnija tema, pa ćemo to da ostavimo za neke dnevne priče. Nadam se će ovu emisiju neko gledati i za 20 godina u reprizi, pa će moći da kaže da je video i nešto lepo. Ovde. Idemo sada, dakle, konačno prelazimo reku i idemo u Stari Beograd. Stigo smo i u Cetinsku ulicu u starom delu Beograda pred jednu knjižaru Narodne knjige. Gorčin Stojanović podsjetio nas je na vremena kada su i knjižare bile kultna mesta gde su se Beograđani okupljali i provodili slobodno vreme. Kako to arhaično zvuči, a bilo je naša svakodnevica do juče ili koji dan ranije. Mi smo sada ovde u Cetinskoj ulici na broju 6. Tu je i sada knjižara Narodne knjige i uvek je bila, ali krajem 70. godina i 80. početkom, dakle u godinama recimo 79, 80, 81. na primer, tu je bila čuvena knjižara kod Ace Ive. To je bio, dakle, klub, to je bila prva knjižara koja je radila posle 8 sati uveče, mislim da je radila do 10, a na primer četvrtkom čak do ponoći ili do 11.
to je bila knjižara gde ste mogli da sednete, da listate knjige. Tu je bilo neko sedenje, bio jedan gramofon i gomila ploča. Ja sećam se recimo Keith Jarretta, meni omiljenog džezera, bukvalno danima jedno ili dva leta slušao, jer su to jako voleli da slušaju očigledno Aca i Iva. Sad moram kažem ko su Aca i Iva. Aca je Aleksandar Kothaj, kasniji urednik na televiziji, marketinški stručnjak, a Iva je Ivica Dolenc, ne znam šta je sa Ivicom sada, a tu je bio i čuveni Bate Dramićanin. Mi ćemo kasnije otići do mog pozorišta i do moje druge kuće u Beogradu, Jugoslovenskog dramskog pozorišta, gde je bila ta čuvena knjižara Batina, ali, dakle, sve to krenulo odavde. Ono što je bilo nekako značajno i neobično u to vreme, kad osim kafana nije bilo mnogo toga u Beogradu, bilo su možda 2 kafića ukupno, bili su kafane i bilo je neko mesto gde su skupljali razni ljudi. Ja se sećam tu kao klinac pokojnog Bogdana Tirnanića, Tirketa, jer naravno Nin je ovde bio, politika iza ćoška, tu je ta takozvana medijska trasa, odnosno medijski bermudski trougao Radio Beograd, politika ili kafane Lipa šuma, Grgeč. Ono otprilike što može vidjeti u filmu Gorana Markovića Nacionalna klasa, tako se tada živelo. Ja sam imao sreću da kao klinac budem deo toga zato što je moj, nažalost, pokojni rođak, stari od mene 11 godina u to vreme, dakle 70. godina, bio student fizike i on je mene, dakle, vodao sa sobom. I to je izgledalo tako što bismo mi išli kod konja, pa bismo išli u Lipu ili u Šumatovac, a uveče bismo išli u Cepelin i u Mažu, dakle u Mažestik, Disco Mažestik, koji je bio naravno u podrumu hotela Mažestik. I sad, to je jedan deo priče. A onda sam ja sam, otkrivajući Beograd, nabasao, mislim da je u listu Zdravo izašla neka reportaža, a možda je to bilo i post festum moje znanje. U svakom slučaju ja sam nabasao na tu knjižaru i sad sam tu, recimo, u toj knjižari sam pročitao Selingerovu podignutu visoko krovnu gredu Tesari. Sjećam sam danima sedeo listao rock enciklopediju, slušao to Keith Jarretta i gledao tu Tirketa, Purišu Đorđevića, Ćirilova i neke druge ljude koji su tu dolazili. Neki od njih sam poznavao sticajem okolnosti već tada, zato što prirodom posla mog pokojnog oca. Ali je ta knjižara bila divna i grešna što ovde su stajali neki posteri koje ste mogli kupiti. Mogu se kupiti i fanzini. I to je ono New Wave fanzini, mogu se kupiti u SKC-u, naravno je ovde. Ti samizdat male fotokopirane novinice koje su nas obaveštavale o tome što se dešava na alternativnoj rock'n'roll sceni. A ovo mesto je značajno meni i zbog 2 stvari. Ovde sam prvi put video kako neko krade knjigu i dan danas ne znam da li je trebalo da prijavim to. Bila je promocija knjige Slavlje Guštera, Jima Morrisona. To je preveo Voja Šindulić, koji je jedno vreme bio deo Kulturnog grada. Mislim da se ponovo sad živi u Dubrovniku, odakle i jeste. I sad se momka koji uzima knjigu i stavlja je pod majicu. Ja moram da priznam da sam ja u životu ukrao nekoliko knjiga, ne u ovoj knjižari. U ovoj knjižari svakako ne, zašto je to bila takva knjižara u kojoj vas sve zove da tu budete, da vam tu bude lepo i neko niste imali potrebu da kradete. I tu je bila promocija prvog singla Idola, koji je izašao u okviru časopisa Vidici. S jedne strane tog singl ploče su bile pesme Retko te vidim s devojkama i Pomoć. S druge strane je bila jedna pesma Slobodana Škerovića, praćena klavirskim improvizacijama, dakle te singl ploče tih vidika, ja to još uvek imam negda. I sjećam se, to su bili ti četvrci pa nešto do 11, do ponoć, Idoli su ovde čak i svirali. To, verovali, ja se više ne sjećam kako, bila je neviđena gužva. Ja sam bio klinac od tad već skoro 14 ili 14 godina, to je 80. 81. godina, nisam više siguran, 80. godina. I zauvek sam se zaljubio u takve i takve knjižare.
I ako mi nešto nedostaje u ovom gradu, nedostaje mi, ima nešto od toga, još postoji, ali nedostaje mi ta vrsta atmosfere, gotovo familijarne atmosfere u kojoj vas niko zapravo ne pita. Najvažnija stvar da vam niko ne može i pita izvolite šta želite. Želim u knjižari knjigu, naravno, zašto sam drugo došao. Sad da stvar bude zabavna, Aleksandar Kothaj, Aca Kothaj, ja smo se umeđu vremenu sprijateljili tako što, zamislite, nekih 30 godina kasnije naša deca idu u obdanište u istu, što bi rekli, klasu. Tako da je to neverovatno jedno povezivanje. Ja se prisjećam tog leta, tih leta ili zima, kada je ovo bilo jedna od mojih obaveznih tačaka. Retko te viđam sa devojkama, a viđam te svaki dan. Retko te viđam sa devojkama, ipak nikad nisi sam. Ja mislim da je ta knjižara ukinuta, odnosno da je taj koncept Aca, Iva, Bata, Darmićan i ostali, da je promenjen verovatno iz razloga što se tu skupljao jedan Beograd koji nije bio režimski i režimlijski. Ovo je nagađanje. Morat ću da pitam Acu, možda ja to samo post festum onako razmišljam, ali bilo je tu nekog sveta i bilo je neke vjerojatno intelektualne razmene koja u tom trenutku je mogla i da ne bude po volji režimu. Našli su vjerojatno neki način da to ukinu. Nikad više takve knjižare nije bilo u ovom gradu, iako je knjižara kod Bate u Jugoslovenskom dramskom imala nešto od toga, ali doduše došlo i neko drugo vreme, knjižare su postale kafeji, pa je to otišlo u nekom drugom smeru. Ali evo, to je jedna od tih tačaka u centru grada koja je meni važna, kao što će nešto kasnije biti Rajićeva ulica i takozvana Rupa, odnosno Likovna akademija, koja također, nažalost, ne postoji. Meni je žao što pričam, evo, Muzej savremene umetnosti, pa ova knjižara, pa akademija, dakle, klub Fakulteta likovne umetnosti, takozvana Rupa, klinci su je kasnije zvali Majdža, Ademija ili samo A. To je bilo posle mog vremena, ali mi je prosto žao što stalno pričamo o nekim odsustvima. Pa je sad red da odemo na pravu moju sadašnju teritoriju, na mesto gde ja živim posljednjih 15 godina, to je dakle Vračar. Ja vrlo često i kažem da ja ne živim u Beogradu, nego na Vračaru. I doći ćemo do Jugoslovenskog dramskog pozorišta, do moje, dakle, druge kuće, a i tamo, u tom kraju, u tom delu, čini mi se da ima još nekoliko priča koje će, nadam se, ovaj put biti o prisustvu, a ne o odsustvu. Naš sagovornik poslednjih godina sa porodicom živi na Vračaru, gde se nalazi i njegov drugi dom, Jugoslovensko dramsko pozorište. Tu je započeo karijeru kao reditelj, kratko bio i upravnik, a od 2002. angažovan je kao umetnički direktor ovog teatra. Gorčin je režirao niz predstava i u Ateljeu 212, Beogradskom dramskom pozorištu, Narodnom pozorištu i drugim beogradskim teatrima, a neretko režira predstave i u drugim gradovima Srbije i okolnih zemalja. Hamlet, Poslednji dani čovečanstva, Mein Kampf, Fantomi, Anđeli u Americi, Intimus, Lulu, Neke devojke, Richard III, samo su neki od naslova koje ima iza sebe. Za našu priču posebno su zanimljivi njegovi filmovi i televizijske serije koji su često vezani za beogradske milje i Beograd današnjice. Serije Lisice i Ono kao ljubav sasvim su beogradske, po svemu. Ali da se vratimo najpre na Jugoslovensko dramsko pozorište, koje je još od 80-ih Gorčinova umetnička baza. Dakle, evo nas na velikoj sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Ja moram da kažem da nismo na sceni teatra Bojan Stupica, zato što je ona trenutno zauzeta, a zapravo bih ja više volao da smo krenuli od tamo, zato što je to moja omiljena scena. Ne samo zato što svoju prvu predstavu u životu draga Jelena Sergejevna ima tome već 20 i boga mi 2 godine i mali kusur preko toga tamo napravio. Ja sam čak svega 2 puta radio uopšte na toj sceni, ali to je moja najdrža scena u Beogradu. Ona je nekako scena koju ja volim zašto mogu da vidim glumcu oko,
a mogu i da ga vidim u celosti i mogu da imam elemente onog nekog scenskog spektakla okolo. Ovo je velika scena. Ta scena je meni naravno važna, ne ova konkretna, pošto naravno zgrada je sagrađena iz temelja posle onog čuvenog požara iz 1997. godine, nego ovo mesto, ovaj prostor, to su ti isti gabariti, zato što sam ovde radio, ako ništa drugo, Hamleta Šekspirovoga. To je na kraju kraja bilo nešto zbog čega sam ošte upisao akademiju. Ali dakle, mi smo sad u nekoj mojoj, ja to tako zovem, drugoj kući. Ja sam u Jugoslovensko dramsko počeo da dolazim. Pre toga sam gledao predstave Jugoslovenskog dramskog koje su vrlo često gostovane na Sarajevskom festivalu malih scena, odnosno festivalu koji je zvao MES, već odavno nije bio festival malih scena. Ali sam ih gledao negde od kraja 70-ih, od čuvenog Sumraka Jarockog po Babelju, pa nadalje, pa su onda dolazili i Hrvatski Faust i razne druge velike, uspešne ili manje uspešne predstave Jugoslovenskog dramskog. Ja naravno tada sa nekih 13-14 godina sam već razmišljao o tome da se bavim time čime se bavim. A prvi put sam ušao na službeni ulaz 87. godine u proleće na probe predstave Buđenje proleća Harisa Paševića po Vedekindu. Da bih nekih 4-5 godina kasnije tu radio Hamleta. Nekako ja sam jako vezan za sve ove prostore. Ponavljam, naročito za teatar Bojan Stupica koji zbilja onako volim. I to je jedna, kažem, od mojih najdražih scena je ostalog, tako je, na primjer, velika scena Beogradskog dramskog pozorišta, tako je Somborsko pozorište. Ali u Beogradu, u suštini ovu priču o Beogradu ja bih mogao pričam kroz kafane i kroz pozorišta. A mogu bih da je pričam i kroz filmove koje sam radio i televizijsku seriju Lisice, zato što to jesu zapravo sve beogradske priče, na ovaj ili onaj način, priče koje su moguće samo u Beogradu. I čak i oni delovi tih priča koji se ne dešavaju u Beogradu su beogradizovani, tako kažem. Mi smo, recimo, radeći Lisice imali 100 lokacija. 101 lokacija, jedna je samo bila sagrađena. Kad se ostalih 100 uzme u obzir, pa gotovo da nema lepe ulice u gradu koju nismo slikali. Zgrade, pročelja, tako neke stvari. I meni je to, kad gledate kroz objektiv, kao što to sad radi naš kolega Boban ovde, onda tek primećujete da se svet sastoji od nekih detalja. Ti detalji su, i kad su objektivno nisu naročito lepi, oni mogu da budu vizualno uzbudljivi. To je Beograd, jeste takav grad, vizualno uzbudljiv, čak i u onim delovima kojim nije lep. I ja sam se trudio da radeći to što radim, pogotovo Lisica, to bude oda kafe kulturi Beograda i samom gradu, onoliko koliko to može da bude. I nadam se da sam u tome donekle uspeo. Ako šta radiš ti ovde? Šta radiš ti ovde? Si došla da me blamiraš ovde? Dakle, kao prvo iskuliraj. Molim? Iskuliraj. Čekaj, molim te, gde si naučila tu reč, majke ti? Znaš šta? Ne vrti se ceo svet oko tebe, razumiješ? Pa da ja imam pravo da popijem jednu kaficu, duplu, produženu, ali ne sa pravim mlekom, nego sa mlekom u prahu. Hvala. Mico, hoćeš ti nešto da poviš? Ne, ja sad ovde radim, pa... Pa dobro je ponekad napraviti i pauzu. Vraćam se na priču o pozorištu i vraćam se na priču o Vračaru. Ja, kažem, posljednjih godina već više ne mogu da kažem da živim u Beogradu, ja živim na Vračaru i ja jako volim taj prostor od tamo negde od Crvenog krsta, mog omiljenog kafane Zaplet, pa do ovde, do Jugoslovenskog dramskog i SKC-a i prostor od bulevara dole do Nemanjine. To je neki moj atar, to je ono mesto gde se ja nekako dnevno krećem. Tu je kafe Likvid koji je zapravo neka moja vrsta letnjeg utočišta. Čim se otvori bašta, ja se tamo preselim. Kad se bašta zatvori,
Ja onda naravno prolazim i pijem i tu po neku kafu, ali ne toliko intenzivno. Dakle, to je u Njegoševoj ulici, ja tu stanujem u Svetozara Marković. I nekako je to je ono što ja, kad pomislim na Beograd, kao što sam pričala, uvek imam isto uzbuđenje dolaska u grad, Genex Kula, Stari aerodrom, 11. april i tako dalje, autoput. Pa onda strašno je uzbudljivo kad se čovek nađe nekom beogradskim mostova, Brankom ili na Gazeli ili na Starom mostu, svejedno je, i imate tu fasadu grada. To je nešto što mene takođe uzbuđuje, ali zapravo ja kad pomislim na Beograd, pomislim na Vračar i pomislim na ovaj... Ja nemam takozvani svoj kraj u Beogradu zato što ja nisam rođeni Beograđanin i živio sam na mnogim mestima. Recimo, u profesorskoj koloniji kad sam živao, to je bilo interesantno. Otvorim ja prozor i vidim ulicu Braće Grim, ili kako i dan danas stoji pogrešno na tabli Braće Grima. I pomislim, pa ovde je živeo moj otac. 50. godina, dok je išao u Drugu Mušku, blizu mesta gde smo snimali Cetinsku 6. Druga Muška je, nažalost, srušena. Bila jako lepa zgrada, srušena da bi nastao Politiki neboder, koji, ako mene pitate, nije prelep, ali hajde. I uglavnom, pomislim, to je ta ulica Sretnem svog strica, koji je također filmski reditelj, i pitam ga, Nikolu Stojanović, pitam ga, striče, gde beše, koji broj ono beše? Braće Grim, on kaže, Braće Grim broj 3. Ja shvatim da je tu neki parkićom na kojem se moj otac igrao dok je išao u nižu gimnaziju, takozvanu. To je ono što se od 5. do 8. grada za osnovne škole sad. Jednako kao što mi se znalo desiti da pre 20 i kusur godina se nađem u biblioteci Filološkog fakulteta, nešto sam tražio, na katedri, gore za svetsku književnost i sad u biblioteci. I gleda me stara biblioteka koju sam, nažalost, zapravo nisam je ni znao ime. I ona mi kaže, jeste vi otac, je li vaš otac taj i taj? Velimir Stojanović. Ja kažem, kako znate? Pa kaže, vi jako ličite na vašeg oca. Ja kažem, pa dobro, kako vi znate? Pa kaže, ja sam tad bila, na primjer, tek počela da radim u biblioteci kada je moj otac studirao svetsku književnost. To je, recimo, mi bilo strašno uzbudljivo. I to su te neke veze moje sa gradom u kome sam odabrao da živim. Ja sam imao tu sreću da biram gde ću živeti pre nego što su počele nevolje zbog kojih su neki ljudi morali da dođu na neka mesta i da se prosto presele. To je ono što ja smatram svojim bogatstvom. I kad me pitaju, i kad sam kao i drugi, naravno, razmišljao o odlasku iz Beograda, uvek sam se tešio jednom istom frazom koju ću ponoviti, a to je, mislim, prosto ne ostavljate ženu koju volite zato što je otac pijanac i zato što vam se ne dopada njena mama, jel? Dakle, to je mesto koje sam ja odabrao, to nije mesto na koje sam ja prisilno došao. To sam radio dobrovoljno i sva je prilika, čovjek nikad ne može da zna, ja imam 45 godina, ali mi se ne čini da ću se negde drugde više pomerati. Što nije nemoguće i čovjek nikad, naravno, kažem, ne zna, ali nekako taj, kako se zove emisija, taj moj Beograd je, ja sam sad ovde iznao neku pregršt uspomena, a moglo bi se govoriti o nekim stvarima koje tek dolaze, jel? Kojima se ja radujem, kojima se nadam, koje očekujem. I to je ono što, ponavljam, mene na određeni način ipak prevashodno određuje. Ja nisam neko ko mnogo mari za korene, ukorenjenost, za države. Prešle su preko meni 4 države, se ja pomerio 300 km, prema tome, čak naprotiv, evo, živim u Beogradu duže od 4. veka, a 4 države su izmenile. Nadam se da više neće, ne bi baš bilo lepo, ali ima nekih stvari koje čoveka vezuju, jel? To je jednom davno
mislim, Henry Miller rekao da je on patriota već ne znam kog kvarta u Brooklynu. Pa na taj način ja se osjećam u tom smislu vračarsko-beogradskim lokal patriotom i nekim ko ima potrebu da bude u razmeni sa gradom, da mu nešto, ako je može, ako ume, ako to na bilo koji način zna, doprinese, a isto tako da ono što je dobro, vredno i najbolje pokupi od toga. Ja bi naravno sad mogao pričam jako mnogo i drugih uspomena, jer kaže, živio sam na raznim mestima u gradu. To je prednost toga kada je čovjek podstanar. Onda možda bira gde da živi. Za razliku od toga kad se rodite u jednoj ulici, u toj ulici umrete, meni to moram da priznam, ima ljudi kojima je to lepo i važno, meni to baš i nije mnogo uzbudljivo. Nomadski duh moje familije i jedne i druge, dakle on je po majci, po ocu, očigledno je tu negde u meni. Ali ako već nisam nomad po drugde, ja sam nomad po Beogradu, pa čak i po samom Vračaru, gde sam također živio na 3-4 mesta. Ali u svakom slučaju, eto, to je taj moj Beograd koji se sticajem okolnosti vrti oko ove tačke koja je za mene centar Beograda, to je Jugoslovensko dramsko pozorište.